Presjecanjem slavskog kolača u prostorijama službe za zdravstvenu zaštitu školske dece Kragujevački dom zdravlja obeležio je slavu Svete Vrače, Kozmu i Damjana. Ovo je bila prilika da se svi zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi okupe i razmene svoje iskustva. Lekarima, svim zdravstvenim radnicima, svima zaposlenima u domu zdravlja, svim našim sugrađanima koji danas proslavljaju slavu, našim dragim gostima koji su danas bili prisutni i uveličali naše slavlje, želim srećnu slavu, Svete Vrače, Svete Kozma i Damjan, sa srećom da proslavimo u dobrom zdravlju, sreći i blagostanju. Kolektiv Doma zdravlja Kragujevac je tokom prošle godine ostvario značajne rezultate u radu sa pacijentima, što potvrđuje i pozicija na samom vrhu liste po kapitacionoj oceni. Naš posao je da lečimo naš narod i mislim da to dobro radimo, zato što smo po nekoj kapitacionoj oceni od 160 ustanova u Srbiji, sada smo na trećem mestu, ispred nas je Dom zdravlja Kuršumlija i Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Niš. Imamo najbolje ocenjenog lekara opšte prakse, u Srbiji imamo pedijatra koja je na 6. mestu po ocenu u Srbiji i ginekologa koja je na 9. mestu. Vračeve je proslavilo i oko 200 zaposlenih u Zavodu za urgentnu medicinu Kragujevac u prisustvu brojnih kolega i prijatelja. Mi kontinuirano i sada radimo, bez obzira što mi ovde proslavljamo, 24 sata, naše ekipe su na terenu, naše ambulante rade, tako da ova svečana atmosfera ne remeti naš uobičajeni rad. Ovaj praznik se posebno obeležava u zdravstvenim ustanovama jer Svete Vrače lekari slave kao zaštitnike svoje profesije. Po narodnom verovanju ovaj dan posebno je dobar za molitvu za ozdravljenje.